pre oko 1500 godina, dakle veoma davno, živelo je jedno dete, kao što si ti, u jednom mestu koje se zvalo Likija. Od najranijeg detinjstva taj je dečak voleo da se moli. Često je razmišljao o Hristu, bio veoma pobožan i ispunjen radošću koju samo Hristos može dati. Kada je naš junak odrastao, odlučio je da obiđe sveta mesta, ona gde se Gospod Isus Hristos rodio, živeo, gde je učio narod i postradao za nas. Kada je došao do reke Jordan, gde se Hristos krstio, nastanio se na obali te reke u pustinji, gde je živeo anđelskim životom. Jednoga dana, dok je sedeo pokraj reke i molio se, sveti Gerasim iz daljine začu riku. Šta bi to moglo da bude? Da smo ti i ja bili na njegovom mestu, mnogo bismo se uplašili. Međutim, on se uopšte nije uplašio, jer je odmah shvatio da je u pitanju neko kome je bila potrebna pomoć. I tako on se uputi ka mestu odakle je dopirao zvuk. Iza jednog žbuna ležao je, grčeći se od bolova, jedan lav. Sveti Gerasim ga pogleda i upita: šta se dogodilo, dobri moj laviću? Lav mu na to pokaza svoju otečenu nogu. Svetitelj poče da je pregleda i ugleda ranu koja je krvarila i u njoj oštar trn. Lav nije sam mogao da ga iščupa sa svoje četiri šape, tu je bila potrebna ljudska ruka. Svetitelj mu tada izvadi trn, očisti ranu i obrisa krv. Zver odmah prestade da osjeća bolove i postade mirna kao jagnje, potpuno zaboravivši na svoju zversku prirodu. Lav osjeti takvu radost i toliku zahvalnost da je odlučio da zauvek ostane u svetiteljevoj blizini. Svuda ga je pratio kao kučence. I tako, kada je osvanula nedelja, dan kada je svetitelj trebalo da se vrati u manastir zbog liturgije, zajedno sa njim krenu i Jordan, kako je svetitelj nazvao lava koga je našao pokraj reke. Ide tako sveti Gerasim ispred, a za njim lav Jordan. Stigoše u manastir. Čim ugledaše lava, monasi se prepadoše i počeše da beže. Tada im svetitelj reče: ne plašite se. Ovaj lav je sada kao kučence, nije više kao ostali lavovi. Sada je u stanju u kome su bile sve životinje pre nego što je Adam prekršio zapovest u raju. Monasi se tome zadiviše, jer tako nešto nikada u životu nisu videli ni čuli. Da divlja životinja saginje glavu, da je pomaze po grivi i još da jede hleb iz starčevih ruku. Od tada je Jordan živeo u manastiru, a u tom manastiru, kao i u svakom drugom, svako ima svoje poslušanje, to jest svoj posao. Da lav ne bi bio besposlen, poveriše mu da pazi na jedno magarence koje je prenosilo vodu sa reke do manastira. Monasi bi magare natovarili mešinama za vodu, a lav ga je pratio sve do reke. Od tog dana pa nadalje, dugo, dugo vremena je lav Jordan pratio to magarence. Jednoga dana, kada je bila velika vrućina, lav se, kao i obično, spustio do reke zajedno sa magaretom da donesu vodu. U manastiru je pojeo svoj obrok, hleb i vodu i kada su stigli nadomak reke, ostavio je magare da malo pase travu koja je rasla na obali reke. Dok je magare na miru paslo,
on se ispružio u hladu jedne velike stene. Ali zbog velike vrućine i punog stomaka, jedničak je zaspao dubokim snom, tako da nije ni primetio karavan arapskih trgovaca sa kamilama i konjima koji je tuda prolazio. Ugledavši magare samo u pustinji, Arapi ga uzeše sa sobom. Probudivši se nakon dugog sna, lav Jordan pogleda levo, pa desno, ali od magareta ni traga. Odmah mu postade jasno šta se dogodilo. Od stida saže glavu. Mnogo se ražalostio Jordan, ali nije ni pobegao, niti je pao u očajanje. Samo mu je bilo mnogo, mnogo žao. Tada reče u sebi: idem kod starca da zatražim oproštaj i zamolim da mi odredi neku kaznu koju sam zaslužio zato što nisam dobro pazio na magare. Čim je Jordan stigao u manastir, bez magareta, bez mešina i vode, svi monasi pomisliše da je upravo on pojeo magare. Samo je svetitelj shvatio šta se zapravo dogodilo. Nije hteo da ga kazni, ali za nauk i lavu i ostalima rekao mu je: e sada, pošto si počeo da se ponašaš onako kako si se ponašao kada si jeo životinje, od sada pa nadalje ćeš raditi posao magareta. Natovarit ćemo te mešinama, pa ćeš umjesto njega ti da donosiš vodu. Savi glavu Jordan, rastužen, ali istovremeno i radostan, jer ga njegov gospodar i dobrotvor nije odbacio i nije mnogo teško kaznio. Od toga dana je jedno duže vreme lav Jordan silazio do reke i donosio vodu. Jednoga dana, na onom mestu gde se spuštao do reke da napuni mešine vodom, iz daljine ugleda kako se podiže oblak prašine. Bio je to karavan sa kamilama, konjima i arapskim trgovcima. Pomisli da nije to onaj karavan koji je odveo manastirsko magare, da priđem bliže i pogledam. Približi se potom karavanu i ugleda iza kamila i konja manastirsko magare. Čim ga ugleda, poče da riče, pa potrča i zgrabi konopac kojim su Arapi vezali magare. I pošto oštrim zubima iskida konopac, uze ga u čeljusti i poče da ga vuče ka manastiru. Trgovci se prestrašeni razbežaše, a lav i magarac stigoše u manastir. Lav Jordan je izgledao kao vojskovođa koji se kao pobednik vraća iz boja. Kako su se samo monasi obradovali kada su ugledali na manastirskoj kapiji ovaj čudan par. Kako je to divno! Nije lav Jordan pojeo magare. Sada su shvatili da je magare bilo ukradeno i od tada je ponovo sve bilo kao i ranije. Kada bi lav Jordan završio sav posao koji je imao da uradi, često bi odlazio u kratke šetnje sa svetim Gerasimom.